samo još jedan put sam se čujen u autobusu kad ja vodim. Da ti ja su. Sjeli ćeš, ani prčin ti Boga da... Da ti ja su. Prči mater, usak, jajnji da. Prči vam je mater, slavno. Prči pičku materu, jesu to ja? Staj ovdje, pa ti. Neći ti sad. Ovo šošti. Ne, Boga mi neći. Kad ti hoćeš, nego kad ti ja hoćeš. Jebo se, Bog. Da ja s tobom ovdje kuvaš, tako?